počeo je da peca još kao dete, upravo na ovom mestu. O ribolovu je učio od starijih, da bi kasnije počeo o tome da piše i izveštava o ulovima i takmičenjima ribolovaca u okrugu. I danas Aleksandar Nešić neretko peca na istom mestu gde je i prvi put 70-ih godina zabacio udicu. Za ribolovce je najbitnija primama, pa tek onda pribor. Znači, ribolovac da ume da stane, pravilno da zabaci, da padne prvo udica, plovak. Je li ovo tmurno vreme pogoduje pecanje? Kako da ne? Sada bi se, na primer, ovde da imam malo više ribe, mada ima riba, ima, neosporno je. Ko je najviše? Ovde sada trenutno po meni ima najviše potočna mrena, to je u žargonu krkuša, i sitne mrene. Prvi izveštaj poslao je za časopis Lov i ribolov. Njegove ribolovačke priče slušale su se i na Radio Nišu. Poslednjih 20 godina piše za ribolov, čiji je 500. broj objavljen pre nekoliko dana. 20 godina sam beležio sve ulove ribolovaca. Znači, u Dimitrovgradu jezero Smilovci, jedno najpopularnije jezero, takođe naše Stukovsko, izuzetno, samo što malo je poribljavanje. Divljansko jezero poslednjih godina po ulovima šarana od 10 kg i štuka od 5 do 6 kg. A najviše sam voleo da pišem normalno za Krupačko jezero, najopisanije od svih tih naših jezera. O ribolovu je ranije podučavao i decu u školi ribolova koja je organizovana u Pirotu. I tako se meni desilo, a to je i velika sreća, na školi ribolova. Deca iza mene ovako stoje kao vi i ja demonstriram pravilno sve zadržavanje, prvo ide udica i samo malo potom plovak kontra potočna mrena na praznu udicu. Kakva je radost bila one deca što je bila iza mene, ne mogu rečima da vam opišem. Ističe i odličnu saradnju i sa kolegama iz cele Srbije. Sa pecanjem ne prestaje, ali ni da piše o onome što voli.